Satorno. Če meni onda preti, to kura mene najgore radi. Najgore! Meni preti kao bivši dečko mu ono. Vrš pre sate bilo, vrš! Pičko, zavi se na sve moje, pre pičko, pičko mi vičete. Smrad, smrad mali, smrdljivi. Vidi, brate. A? Sad ću sve da razlupam. Brate, viš da ovo sad prelazi svaku granicu, već s tvojim ponavljanjem. Mislim, šta napravi ona i da ti poludiš, nemoj si to raditi. Jesi lud? Koje probleme, druže, imam kod kuće? Pa znam, sve pričali smo sinoć. Nemoj, prelazi za ovo granice već, tebra, vjeruj mi. Sjeti se mojeg početka.
Jel možeš to pregrmiti? Ma ne mogu više, bre, da izdržim, bre, druže, ne mogu, bre! Nemoj radit sranja, nemoj radit sranja, alo, nemoj, ša. Nemoj radit sranja. Ti me bre molim. Nemoj radit sranja, ša, jesi lud, nemoj si to radit, alo, nemoj si to radit. Nemoj si to radit, ša, nemoj si to radit, puko si, ša, nemoj si to radit. Smiri se, neću te pustit da to radiš. Nemoj, molim te, nemoj to radit. Nemoj to raditi. Pusti me, kurac, pusti me, bre! Nemoj to raditi, molim te ko brata, nemoj to raditi, brate. Hoću da idemo dalje, bre! Nemoj to raditi. Molim te, daj smiri se, ajde. Molim te. Koje govno, bre, ovo? Zašto, bravo, radi, bre? Koji kurac viče te, bra? Smiri se, nemoj to raditi, please. Za koji kurac? Za koji, bre, kurac, bre? Za koje probleme imam, druže? Bra, ne mogu da izdržim više. I šta god treba, javi se. A ne da ti sada... Ali opet kažem, nije on to radio ovdje, znaš, nije to iz čista mira, znaš, razumiješ? Ma ne možeš iz čista mira, pa zamisli kakav mu je brak bio kad je pristao na vezu, da se svađa svaki 3 minute, za, mislim, javno čovječ, da se bruka. Zamisli kakav mu onda brak bio? Ja sam tu ženu upoznao, ona meni super izgleda. Jedna tiha. Smiri. Ne mogu te brdi zrži. Nemaš pričati. Govno od Miljane. Ne mogu da izdržim te, brate. Smiri se. Trpim, brate, u sebi. Brate, šta mi se dešava kući, brate? Tuša mi se razpada, brate. Aj, smiri se. Ne mogu, brate. Ne mogu, imam nervi slav, debra. Ne mogu da izdržim, mamu, joj jebe piše. Ne mogu ti
izdržim, fran majke. Samo da me izvedu malo, ne mogu da izdržim. Ne mogu da izdržim. Mari, bre, sram te bilo na sve! Kako možeš, bre? Nemoj ići tamo. Gde si djavo toliki, bre? Ja ću se kurinuću u glavu otvoriti, budem, daš, a? Gađu me svim živim, jedva sam iskulirao. Debra, samo me pusti, samo me pusti da si iskulirao. Samo me pusti, Debra. Samo me pusti. Pusti me, Debra, molim te, samo me pusti. Nemoj tamo ići, a? Donit će ti nešto, popi nešto i... Sad ćeš da vidiš. Nemoj, šalo! Alo, nemoj to raditi, nemoj to raditi. Šta? Nemoj to raditi. Šta više, Marko? Dokle, brate? Nek crkne, bre. Dokle, brate? Dokle, brate moj? Dokle, jebote, bre? Dokle, brate? Dokle, drizludek, brate, ovde? Marko, dokle? Samo sam mu rekla... Dokle? Dokle, pusti me, molim te, samo mi pusti, samo mi ljubite, samo me pusti. Šta bi ja trebalo da radim, da letim odak, da lupam glavu? Nemoj. Dokle, bre! Dokle! Dokle, čoveče! Sve gubim, jebote! Gde je, bre, gde je, patija, gde je? Jer sam ja tu, pa da odgledam kao. Gde je, bre, druže, gde je? Ne mogu više, bre, bićo, bre, bićo, pičku materinu, bre. Smiri se, polako, smiri se. Smiri se, čoveče. Alo, smiri se. Smiri se. Ne mogu više, druže, nema snage. Smiri se, čoveče. Znaš šta mi se dešava kući? Jebe me! Dobre, smiri se. Jebo te život više! Alo, dobre, dobre. Zašto, bre? Dobre, dobre. Ko te je dirao? Ko ti je šta radio? Dobre. Maš, bre! Kurva si ako ideš da se sviši, dečko buvaš! Ja sam kurvetina raspala, ne mi se obraću, završili smo. Maš, bre! Ja sam pička, javi! O, jesi. Ja sam pička! Pa samo pičke govore to ženama. Samo pičke se ponašaju prema ženama kao ti prema meni. Maš, bre! Samo pičke. Samo pičke. Ne, alo! Alo. Ajdeš, ajdemo tamo, Ajde, smiri se malo. Ona lupa tamo na kapiju ovaj. Je li toliko bolestan, brate, pre koje dira, bre? Dobro, ne bre, ne mogu! Hoću da idem odavde, neću više! Neću više, Čomi, neću više, bre! Neću, Čomi! Ne mogu više, Čomi! Pošaj mene, smisa! Ne mogu! Pošaj mene, smisa! Ne mogu, Čomi, neću! Neću te, bre! Neću! Nemo, Čomi, neću! Smiri se, ša, ajde, nemoj ne da zajebam. Marko, ajde, smiri se. Tamo, pusti, neka priča šta god hoće, tebra, neću, smiri se. Neću, tebra. Neću ja to da podnesem više. Ajde sam. Ne, jako vidim, otkinut ću glavu ako. Ode ako priđa, tebra, neću da dođe do toga. Da se desi, neću. Neću da dođe do toga. Neću, pusti me, čovjek. Neću da dođe do toga, tebra. Da glavu otkinem, tebra. Smiri se, ajde, nemoj da zajebavaš. Tebra. Ajde, zapali cigaru, ajde, zapali cigaru. Imaš tu cigaru? Pusti, čovječ. Ajde, zapali. Pusti. Ajde, zapali cigaru. Evo. Nekaj ga tuži. Ajde, smiri se. Ona tamo lupa. Kurventini to radi kao... Sad ćeš vidjeti šta će ti radi kod bivše dete. Šta si, bre? Ajde, smiri se. Jo, šta radi ovaj krsto onda, Bože mi oprosti. Ko je dirao, bre, čoveče, ko je dirao? Smiri, smiri, pusti, ajde, pusti je, vidiš da je poludela i ona. Jo. Ona lupa tamo na kapiju, ja. Ne znam šta je, ona, znam da je reporterka izašla, dala je njemu novu bubicu. Ma ne, to Tara lupa na kapiju. Ma bre, idem, bre.
Ajde, smiri se. Pa neću, vidjet ću te, pa otići ću kad se smiri. Pa nećeš, a tiš, neću ti ja da odam. Gde ćeš da ideš, što da ideš? Bolje normalno mi zvedu, brate. Mi se smeju ljudi što preskače. Ja se ponašam loše prema nekom, a? Ja se ponašam ja loše. Ma pusti bre, vidiš da je... Ja ne znam uopšte, sad sam mi rekao, ne može to tako da se funkcioniše, druže. Nemoj ovo, nemoj ono. Idi radi što hoćeš, ako uradiš nešto, jebaću ti majku i doviđenja. Pusti me, neću ti izseći, nisam retardirana bre, nisam retardirana, neću ti izseći, hoću ti izađem. To je to. Dušno ima priča. Nije svesno, bre, to se nekako. Nema šanse, kad vi odete, ja idem, pa veruj mi te, bra. Neću, bre. Ja se ponašam prema njoj. E, kaže, pičko mi viče 20 puta. Si vidio? Preti mi sa bivšim dečkom da će da ide kod njega, bre. Ko radi to nego kuravele, bre? Ko? Ajde, čuti. Ko radi? Ko normalan to radi? Sve, pička ti materina više, bre. Ajde, smiri se, pusti. A neću, bre, dosta je, Marko. Neću, bre, pitanja. Neću više da odgovaram, bre, nikom, bre. Razumeš me? Neću, brate. Ajde, neće, ajde. Zbog nje dobijam pitanja i gluposti. Neću, bre.